prvi treningove nedelje umjesto vijača. Radimo kardio na stepenicama. Mislim da svi možete naći ulaze u zgrade, Combank Arena, bilo koji prilaz od ispod mosta gde se mi danas nalazimo. Tako da odmah krećemo. Puštam štopericu 10 minuta iz cuga i pokazujem različite vrste trčanja tribina. Malo ću više pričati, malo slabije trčati tempo, ali čisto da vidite kako može da se odradi dobra stvar za 30 minuta kardija. Neka dobra zika, dobre slušalice i krećemo. Ja puštam sat, imamo još 10 sekundi kad ja pustim štopericu. Prvo što radimo, sitni skip. Vučemo i rukama i nogama, ne trče samo noge. Ajmo. Lagano se vraćamo dole. Ne mora sad pun sprint zato što ćemo da radimo 30 minuta. Znači idemo ponovo, sitno. Ajmo. Pop, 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 pop. Dobar, polako silazimo dole. Ajmo još jednom. Dobar. Znači kad idemo vučemo, stegnemo se skroz, vučemo i nogama i rukama gore. Sledeća, svaka druga. Preskačemo jednu između. Odbacujemo se visoko. Ajmo. Vuci kolena gore, nemoj da zapinješ. Sve radi. Ajmo. Ponovo svaka druga. Nazad. Još. Bočno. Krećemo bočno, vodi unutrašnja noga. Idemo. Znači svaki put je ona prva gore. Punim stopalom. Idemo. Tu smo. Tu. Znači to, idemo brzo. Silazimo dole normalno. Dođeš do daha, ponovo radimo istu stranu. Obratimo pažnju na moje noge. Znači tu kako priđe sledeći ide gore. Znači tu smo. Ajmo, i samo ubrzamo i uključimo ruke. Može. Druga strana. Isto. Tu, gore, tu. Ajmo. Polako dole. Još jednom. Polako. Može. Sitni, svaki. Sunožni skokići. Zaključamo noge i odbacujemo se samo stopalima. Ko ne može, može da stavi malo kolena. Ali trudimo se da idemo na prave noge. Ajmo. Dobar, lagano dole. Još jednom. Ajmo. Znači, vučemo i rukama. Sledeći. Čučanj. Preskočimo jednu. Može? Znači, čučanj. Preskočimo. Čučanj. Preskočimo. Lagano dole. Dole dolazimo do daha. Gore pokušavamo pun gas. Dole lagano. Idemo ponovo. Čučanj. Idemo ponovo bočiti, ali sad vodi spoljna noga. Idemo preko.
par puta sporo, može? Znači, krećemo ovom, tu smo. Može? Ajmo, ajmo. Još jednom, ajmo. Druga strana. Polako dole. Još jednom. Radimo twist. Stabilno. Može? Ajmo. Tu smo. Gore. Još jednom. Ajmo. Sledeće dve vežbe su na dole, kao školice. Jednom cupneš i sletiš u čučanj stabilno. Može. Dođemo još malo do daha. Znači idemo dole. Pipnu. Hop. Ajmo. Gore idemo lagano. Ajmo još jednom za nijansu brže. Skapirali smo kako ide. Znači tu smo. Hop. Dobar. Side to side. Idemo side to side. Kad se vratimo, merimo puls, vidimo koliko smo ga podigli. Može? Ajmo. Hop, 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 hop. Idemo još jednom. Dve, pun gas. Dobra sam. Mislim da je izašlo malo manje od 10 minuta. Tako da... Odmorite. I to je to. Sad ćemo vidimo koliko smo spratova prošli. Spratovi. Na primjer, prošli smo bar 17. Ćao.